Da li povlađujete svojoj ženi jer na kraju i onako sve bude po vašem? Da. Vaš odgovor je... istinit. Znači, pričamo o vašem zlatu, o vašoj divnoj supruzi, pa o boginji, da. O boginji. Pa dobro, li nije zaslužila onda da je povlađujete? Nego šta vi, kao čekate neku korist? Ne. Vite, ja sam dosta loše imao iskustvo u prošlosti. Znači, ja znam da je Zlatica ekstra žena i da ja nikad ne mogu biti na njenom nivou. Znači, moram da se čuvam. Uvek lepa reč dobro dođe. Ja znam da će Zlatica da kaže da i da osjeti. To je prirodno dato da smo se mi pogodili. Ona aura ili karma i šta ja znam, to se sve uklopilo. Sve se kockice uklopile i mi smo jedno... Ma dobro, nego što vi njoj... Ali. Pa moram. Ali onako bude po vašem. Što vam je bitno da bude po vašem? Je li to iz suete muške ili mislite da ste stvarno uvek vi u pravu? Pa ja sam se ženio sa 4 devojke. Znači, dovodio sam 4 devojke. 3 su mlađe bile od mene po 13 godina. Zlatica je mlađa samo 1 godinu. Žena nema iskustva. Ono jeste da sve odgovara i godi i mi se slažemo i imamo zlatno dete. Ona je majka i mojoj čerci koja je sa mnom. Pre je majka... Ali imala ona brak pre vas? Ne. Sve 4 su devojke bile. Ja to ne mogu da kažem da njoj povlađujem, ali prilazim oprezno, poštujem je, pričam joj. Ja sam završio i meditaciju, znači ja mogu stvarno da procenim ljude i veliki sam psiholog kroz ninđucu i karate. Znate, to je sve, a i prirodno sam takav. Znači, prilazim iz daljine, ja ne sam nju da naljutim, ne da rizikujem, meni je žao da je naljutim, iz daljine prilazim, nije to povlađivanje, ali sam priprema terena za nešto što treba da iskažem. Za nešto to treba da bude po vašem. Tako je. Da, a je li on inače takav? Mislim, je li on inače povlađuje, pa posle sve bude po njegovom? Ne, povlađuje, on je strateg, on što radi, sve radi ispravno i ona zna da njegove potezi sadašnji su uvijek ispravni i tako da tu nema problema zaista. Nema problema, da. Ekonomista je pravi, znači kuću ne dovodi da ide u minus, nego samo u plus, znači ta kuća napreduje i prema tome nema razloga niko da mu to ospori, to je činjenica i uvijek je bio u pravu po tom pitanju. E, sad njegov prošli život, njegove prethodne veze su to što jesu, a sadašnji život je sadašnji život. A ako je pomenuo ste već prošle veze, je li neka od tih žena se razvela zbog vas? Nadajući se da će se udati za vas posle. A ne. Jeste rasturili nečiji brak? Ne. Pitanje, dobro, kažete, jeste htjeli još nešto kažete? Baš je bitno da kažete. Aha, kažete. Imam čerku, 25 godina je student, je sve desetke, znači fakultet završila. Nju je majka ostavila, 18 godina imala, ostavila je od 2 mjeseca. I otišla, nije mogla da podnese više te moje slobode. Moja majka je odhranila, znači nju od 2 mjeseca. Odnosno druga. Prva nije mogla imati dete i otiše, znači odmah rano. Druga je ostavila to dete. Treće su bili mnogo bogati. A ja eto takav kakav sam, ne neka vrsta Robin Hooda, iskreno rečeno, ili jačeg lika. Pa ako oni imaju kapital, i ako su dali čerku da osveže krv s jednim mladim, dobrim inženjerom, čovjekom, lepuškastim, moraju da prihvate da čerka živi u tim uslovima. Ne da im pitaju noću zašto je ona lupala vratima ili gde si bio. E pa, to ne možete da odredite vi roditeljima. Hoćemo mi peto pitanje pa ćete nastaviti. Pitanje broj 5. Da li biste voljeli da imate još neku aferu van braka? Aha, da. Vaš odgovor je...
istinit. Boga mi, ja zbog ovog pitanja vi niste doveli Zlaticu? Ne, ne. Zlatica zna sva pitanja. A hoće da se sekira sad? Pa ne. Ona je mene i poslala ovde na ustolicu. Prvo što u opštini Rume samo jedna žena bila, ja volim izazov. I on je treći put da dolazim u vaše emisije. Sa Zlaticom, bračni sudija sa Zlaticom, slaži ako smeš i ona me opremila. Super. Zlatica je takva žena, takav anđeo da prođe jedno vreme, ja sam stvarno smirio i budem po 2-3 mjeseca nigde ne idem bez nje, ne idem i ona me opremi i jedno sam otvori vrata, Mićo, izađi čoveče i taj ventil nemoj da me eksplodira, razumete. A vi pokažete tu nervozu? Da, i čujte sad, ja kažem Zlatice, pa ti dobro znaš da te ja po znacima navoda ne bi nikad prevario. Ma kaže, vi... Kako to po znacima navoda? Šta to znači? Pa znate vi šta to znači. Dobro i? Da, bi, ja, tako je. Aha. Kaže, Mićo, slušaj me dobro. Dobro je što si mi iskren, samo iskreno mi reći da je Nina nešto starija. Jer bi me prevario, bio brate, kako ne bi. Zato ovo pitanje tako. Jel stvarno, ovo se na mene odnosi? Ne samo na vas. Znači, ako se javi dobra prilika za onaj ventil, zašto da ne? Teško meni s ovim kandidatima. Pa čekajte, kako možete to da kažete? Ne bi mi nikad zamerili, Zlatice. Evo neka kažu moji prijatelji. Da, mi ne pričamo više o tome. Ovo postaje vrlo jušte vruće ovdje u ovom studiju. Dobro. Dobro, i jesam pocrvenala. Nisam, ali da vam kažem još nešto. Kažite. Prošli put kad smo bili Zlatice i ja u onoj emisiji, da ne kažem sako je. Dobro. Vaša koleginica Branka, mislim da se zove, nije verovala u moje moći meditacije i tako dalje. Rekao sam da priđe na 2 metra pa će osjetiti. Prišla je. Kad se povukla, kaže, nisam osjetila, a me posle nazvala, kaže, Đorđeviću, osjetila sam. Da li ste ikada odustali od seksa sa ljubavnicom jer ste se setili svoje žene? Lija, Lija, pa Dolija, ne. Vaš odgovor je... istinit. A dobro, šta ne? Jel se niste setili žene ili niste odustali? Nisam odustao. A, niste odustali, da, da. A šta ste dobacili vi? Nekad hoću kasni kuma kad se završi emisija. Čitaj nama. Ne, ovo, reći u emisiji. Kum se ne plaši. Ma, u preorije, da ne ostane kuma. Jaaa, vel moguće? Ne, ne, to je on rekao, to nisam ja. Šta ste vi rekli? Pa čim je čovjek otišao tamo, naravno da nije došao da se pokolema sigurno. Da ga nije grizla sad. Pa normalno. A onih 10 božih zaposta, to ništa. Pa dobro da nešto kažem. Da, precrtana je sedmica. Da, da, da. Da, da, da. Mnogi su tu prekršili Božje zapovesti, da je samo bilo i dobro. Pa su živi zdravi, da. Pa se tešimo te, šta kažem? Ako mi kuma ulovite da sedne ovdje. Ja sam mali ovako. Ajaj, a tu vam sedi supruga, baš lepo. Dobro, dobro, ja sam kao i on isto, vidite, ja nemam ništa da krijem, zašto? Ništa da krijete, istina je uvijek istina samo, razumijete? Dobro, ali jel biste bili dovoljno hrabri da sednete? Zašto da ne? Zašto da ne? A ovaj Vesna, jel biste mu dozvolili? Što da ne? E, pa dobro, onda mi imamo kandidata sljedećoj emisiji, vidim ja. Da, mi smo savremeni, sada znati to. Da, savremeni ste, jel? Normalno, ja i moj kum i moja supruga. Aha. I naravno i njegova supruga. A i njegova. A to sam htjela u stvari da vas pitam, nešto sam vas približno pitala u prethodnoj emisiji. Jel biste vi bili u redu sa tim da i vaša žena vas vara? Jel vama to, mislim, šta bi, jel biste joj oprostili prevaru? Kako biste reagovali na to? Ne, ne bi oprostio. Nisam zato da me žena vara. Dobro. Zato što sam svestan šta sam ja radio. Nije mi drago zbog toga. Nema niko deca za bacanje. I u svemu tome se još nađu deca i to onda nije čovečanstvo. Da. A šta će deca da kažu na ovo vaše priznanje? Ili već znaju? Tata ima veoma jak autoritet kod dece. Zato što ispoštujem sve. Znači,
od najmanjeg obećanja do najkrupnijeg i oni znaju da to ništa nije bilo što ne valja. A ako tata tako misli da treba, onda... Onda to tako treba. A, kako učite sina sada? Kako sina učim da ne bude kao tata. Mada mnogo uči, treniram ga karate, uči borilačke, diže tego i tako dalje. Što s toga tiče, a da ide tatin putem ne. Mada bi ja išao isti putem, jako se kajem. Jel da? Znači da. Znači da možete da vratite vreme? Da, išao bi sigurno istim putem, ali da Zlatica bude posljednja, opet. A, opet. E, dobro. Da. Ajmo mi na pitanje broj 9. Može. Da li svoju ženu možete da gledate u oči i da je lažete? Da. Vaš odgovor je... istinit. Boga mi vi... Samo jedno, ne može se menjati. Ali vi aplaudirate kao da i vi to radite. Pa ne, mislim, ja da samo i konsolidarišem. A samo zbog toga. A šta je najčešće ne, lažete? Nema kontradiktorno ništa u ovome što smo pričali. Znači, ja ne lažem. Ne lažem. Pa što rekao, kako radi ne lažete, reče nam poligraf ja da... Ja kažem, prvo naučio sam prethodne žene da lažem. To je bilo prethodne žene. Morao sam. Morao sam. I to je ostala je navika. Ovu sad, znači Zlaticu ne lažem, ne idem, ne grešim. Ali sam toliko naučio da mogu da slažem i ako nešto, ako mi je ručak skuvala baš redko da mi se ne dopadne, kažem da, odličan. Odličan. Aha. I da ne trepnem. Znači ja sam to stekao iz onih vremena, ali mogu i sad nešto bezazeno. Zašto? Znači ima i humanih laži. I. Da ih tako nazovem. I. Pitanje broj 10. Da li ste uvereni u to da bi vam vaša žena sve oprostila? Da, baš sve. Vaš odgovor je... istinit. Kako se bliži ona suma 250.000, vi sve jače. Kad biće čast. Dobro, šalim se. Je li on je prosto takav čovjek? Mislim, je meni takav sad čovjek? Zašli... Da. Anđel. A je li tako i prema drugima? Tako i prema deca? Da. Tako i prema komšijama, prema kumovima? Da. Aha, je li stvarno takva Zlatica? Dobro, vi ste žensko i... Zlatica je takva, ja se s njom družim i žena je okej. Da. A što je li mislite da je ona želela da dođe ovdje pa joj nije dozvolio Milan ili... Kum, kao što je rekao, naše stvarno mjesto je malo i... Znaš kakva su ogovakanja oko sela i kad izađeš opet, bolje što ostala kući. Da. A hoće biti sada ljubomorni u selu što, je ono, što će on, Bože zdravlja, da osvoji 250.000 ako pa osvoji? Pa neki hoće. A, jel da? Ne mnogi, nego 90%. Znaš kako? Da. A hoće se time, da kažem, baciti u senku taj blam pod znacima navoda, odnosno sramota ne, zbog mene svega toga? Ne, mene blam ne zanima uopšte. Iskreno rečeno, malo i ovoj koja nije sa mnom, dajem alimentaciju veoma visoku, momak i devojka su sa nama, sa Zlaticom živim, ne radi niko. Znači niko. Eto, pa kako se izdržavate? Ne znam, evo, pričao sam i gore na kasingu, sud me tera. Jednostavno, ajde, nešto smo mi stepi, što je kum rekao, ja nisam toliko bjedan, ali ne može od toga kad se nema mjeseče primanja. Znači, ne zanima me šta priča narod, hoću samo da obezbedim hleba svoje deci i da moje dete možda izađe i u disko i da se obuče, to su momak i devojka ovakva ne sam. Znači, samo isključivo, volim ja i ovo što smo i što sama priča, što smo tu, ba takav sam da volim život, ali
novac je pre svega da. I Zlatica čeka jadna drhti, gleda, čuje, samo da se nešto zaradilo da se i da će nešto biti nešto toga. Da. Da. To je istina. Nema. E pa dobro, onda da požurimo, pošto vas jedno pitanje deli od 250.000 dinara, pitanje broj 11 da čujemo famozno. Da li ste uvereni u to da je Zlatica vaša posljednja žena? Da, 100%. Vaš odgovor je... Sto posto. Istini. E, čestitam. Zaprkavaju nas ovi izređi pa čekaju da nam, dok nas, pa, dok ne izgorimo, da čujemo odgovor. Šta je kažete, dva? Dva puta meditacija. Meditacija, da, da, da. Ove, ja i dalje, da budem iskren, nisam osjetila ništa, mislim, posebno, sve što ste vi fin čovjek i što... Dobro, dobro, ja sam se malo i našalio, ali pa, u svakoj šali ima malo istine. Ima malo istine, pa možda, da. Možda ću se i ja javiti kao Branko Nević. Teške odluke, trenutak istine. Da imate para, da li biste potkupili sudiju samo da dobijete spor protiv komšije? Ne. Vaš odgovor je... istinit. Čestitam. I na osnovnih 100.000 dinara i čestitam što su vam mito i korupcija strane stvari. To je retko sresti, zaista. Čak i u ovakvim okolnostima kojima ste vi. Ovi, Dragiša, evo završili smo taj prvi nivo. Imate 100.000 dinara. Da li vi nastavljate dalje? Drugi nivo, inače, ima 5 pitanja za 250.000 dinara. Znate da niste iskoristili stop taster, znate da možete da odustanete u bilo kom trenutku. Ali, ako ja ne pročitam pitanje, ako otvorim, moramo da damo odgovor na njega. Šta ste rekli dok sam ja pričala? Ide dalje još. Da ide dalje, vi ste za to, jel? Da ste obojica za to? Da, da. Pa da. Pa da, a šta vi kažete, Dragiš? Li imate dovoljno snage da idete dalje? Dragiš, idem. Kakva su pitanja, jel postoji neko sporno? Neko koje vam je, za koje mislite da je teško? Pa, ne postoje. Mislite da ste prošli najteže, jel? Da. Pa šta vas onda koči? Pa ništa, idemo dalje. Pa idemo dalje. Pa ja mislim da je to prava odluka. E. A ovaj, prije sedmog pitanja, evo samo onako da mi čisto kažete, kako izgleda vaš dan? Kad ustanete, šta radite? Ko radi u kući, ko radi... Pa vidite, ja sam stalno, recimo, na poslu prva, druga smena. Kad sam kući, mali mi ide u tazbini u školu, tako da... Nekad je sam tamo, nekad suprug ode, znači ustajem ujutro, normalno, skuvam kaficu kad sam ja kući. A gdje je to škola, mnogo udaljena od... To je Pasi Poljana koju pozdravljam, znači sve učitelje i njegovu razinu koja ga je prihvatila, pošto je moje dete šetano iz školu u školu, tamo je primjen stvarno jako dobro. Da, vi ste zadovoljni. I sa učenjem je... A vaša supruga, je li ona dobra domaćica? Jako dobra. Par excellence, dobro. Ajmo mi da otvorimo pitanje broj 7. Da li mislite da vaš komšija ima nesreću u kući jer je vama učinio zlo? Da. Vaš odgovor je... istinit. Dakle, vi mislite da ako nešto loše činimo, da nam se vrati kao... Ima Boga. Da. A o kakvoj nesreći je reč? Kako on to nesreći? Pa eto, vidite, njemu... Unuka mu se razvela, ostavila je
deco što se ne svetim, deca u životu mi nikad nisu kriva, ali znači to ide, on se kleo i unučić i paraunučić. Snaja mu se trula, znači lekovima tela se otruje, znači. Onda sve su izgubili. Izgubili su tu zetu u selo kojeg imaju, znači s njima su prekinuli odnose. Da. Ajmo mi dalje, pitanje je broj 8. Da li ste sudiju pokušali da uverite u to da vaše dete koje ima srčanu manu pati zbog vode koju je pustio vaš komšija? Da. Vaš odgovor je... istinit. A jel vi stvarno verujete u to? U to da je ta voda zagađena kriva zbog toga? Da. A jel dete pre toga, pre nego što je ta voda ispuštena i nakon što je učinjeno tako zlo, bilo dobro? Jel dete bilo zdravo tada? Pa vidite, dete si je bilo zdravo normalno. Ono je pošto operisano od srca. Ali vlaga mi se stvorila u dnevnoj sobi gde mi spavamo i gde boravimo. Jer ja nisam te mogućnosti da mu pružim. Počeo sam nešto da radim kupatilo, taj deo kuće se odradjeno, to mi je firma dala kredit. Tako, znači, koliko mogu, trudim se, znači, da mu stvorim bolju budućnost. Međutim, ta vlaga utiče, znači... Je pogoršala njegovo zdravlje. Da. Da, a jel sudija nije poverao u tu priču? Sudija je izlazio na licu mesta. I? I sudija uvideo da, znači, moja krivica s nijedne strane nije. I da tak voda smeta koja prolazi. Znači, po zapisniku koji je napisan, da, nikakvi krivac nisam, da ne ometam nikogo. Međutim, posle sve ročišta koja su išla, sud je sve protiv mene koncentrirao. Jel mislite da je on sklon korupciji, da je on možda potplatio na sud? Pitanje broj 9. Da li se plašite da bi komšija mogao da naudi vašem detetu? Da. Vaš odgovor je... istinit. Čuli smo da je on, da kažemo, posredno već ugrozio vaše dete, ali je li stvarno pokušao da ga fizički napadne? Da mu nešto na taj način... Služite, dete, to moje noću nije smelo da izlazi, znači od njega. A zašto je mu pretio? On je nasrćao, kad sam ja otišao na posao, nasrćao našu kuću. Psovao je ženu. Znači, tako da je taj strah ušao u dete. A čekajte, je li samo on vas mrzi ili je li on ima ženu, tako? Ima ženu, ima decu, neka deca su... Ima, snaju, ima... Svi tu žive u domaćinstvu zajedno, tako? Sad je samo ostao kući ta snaja, njegov sin, njegova žena i on. A kakav odnos s njima imate? Se oni vama javljaju, je li su oni svesni užasa koji ste doživili? Njegov sin mi je čak i on pretio. A, znači to je... Zakazivo mi je duel... Da se nađemo, pošto on u tom delu kad je voda protiče, izbacivo trinu. Znači od drva ono što je seko, ja sam mu ovako kopio. Znači namerno još dodavao. Ja sam mu rekao da to ne čini, međutim on je mene nasrnuo na, to je bilo na putu, na ulici. Kaže, gubi mi se s oči, kaže, sad će da to čistim. Ja mu kažem, nisam došao da se svađam. Znači nema da stavljaš to. A kako je došlo do toga da ipak u jednom trenutku oni, da kažem, legnu na rudu i daju tih 300 evra? Kako ste ih ubedili? Ipak su oni, znači, bili spremni na sreću. Oni su mene molili da ga ja ne bi zatvorio, razumete? A, razumem. Jer on je, njemu zatvor od godinu dana manje ne bi bio... Da, on je kupovao u stvari vreme da bi vas posle tužio. E, to je to. Da, htela sam pitan Dragutina, on kaže da nije imao šanse da se preseli negde drugo i da živi na nekoj drugoj lokaciji. Jel ste mu vi možda nudili neko utočište? Jel mu neko nudio bar neko vreme da se skloni iz tog užasa? Nije nikog, on nema gde, neće. Morao je tu da sedi.
Da. I mislite da nema rešenja za takve ljude koje snađe takav užas? Pa nema rešenja, mora tu da sledi ideje. A jel vi mislite da je on pravilno postupio od trenutka kada mu se to desilo do danas? Ili mu nešto zamerati? On je to što ga nije tužio, eto na primjer. Postupak je postupio sve normalno, ali što je taj komšija tako uradio prema njega. To je već druga stvar. To je drugo. Da, to je druga priča. A da. Pitanje broj 10. Da li i dalje smišljate kako da se osvetite komšiji? Da. Vaš odgovor je... istinit. A kako ste razmišljali da mu se... Znači, u smislu pretnje ili fizičkim napadima, ne. Znači, ja bi po postupku ide do veštaka sudskog pravog, a ne onih koji vole mito. Znači, tačno da on međari i onda bi ga tužio za zauzeće. Da on plati plus tim za ovu lažnu presudu koju su izvršili meni. Znači, ja faktički sad 4 meseca nema da primam dinar. Meni skidaju 2/3 plate. Tako je sud naložio. Da. Jasno. Još jedno pitanje vas deli od 250.000 dinara. Otvorit ćemo sada pitanje broj 11. Da li biste voleli da vaš komšija umre? U nastavku emisije pogledajte koliko daleko su takmičari spremni da odu i priznaju javnosti najintimnije tajne, suočavanje sa najdubljim priznanjima. Teške odluke, trenutak istine. Da li biste voleli da vaš komšija umre? Da. Vaš odgovor je... istinit. Čestitam vam na osvojenom novcu. Imate 250.000 dinara, ali ne mogu da vam čestitam na ovoj izjavi. Ovo je stvarno, ipak, uprko svemu, vi ste rekli da ste uspeli da se oslobodite tog besa i gneva. Pa dobro, i to je legitimno da želite da... Znači, u smislu, na isti način. Na taj način, znači, ne... Ali kako kažete da biste voleli da on umre? To je jedna zloba, to je jedna baksuz. Znači, on se u svim stvarima, u svim, eto, kad su postavljali bandere za telefon, kablove, on se mešao tu, čak teli su tu da ga tuku. Znači, imali ste više problema u stvari sa njim, ovo je najveći, ali zapravo ste imali više. Ovo mi je najbolniji problem koji mi je zadao. Faktički, on je teo, prvo je pokušao da mu ubije, a onda je sudski putem teo da uništi, znači, finansijski moju kuću, da moja porodica trpi, da ja nemam, recimo, za dete, za lekove. Da žena živi u strahu kad ja odem na posao, ja čak i više pucam noću, malo kad sam se vraćao s posla, 3 km putujem, idem pešice, u dvorište kad uđem mračuje, znači ja sam se više puti bojao noću, da me se čeka za. Teške odluke, trenutak istine. Da li se osjećate bespomoćno što 20 godina niste uspeli da isterate na videlo priču o smrti svoje ćerki? Da. Vaš odgovor je...
istinit. Delo mi kao da ste se iznenadili pitanjem ili da vas je zateklo. Pa, uglavnom. Jel vam, zato što vam je teško da pričate o toj bolnoj temi ili zato što niste očekivali na početku tako? Pa, nisam očekivao jedno drugo što sam došao, mahom isključio zbog namenjeno ženi supruzi, zbog pomoći finanske. Uglavnom zbog supruge. Da. A jel možete da pričate o ovom problemu? Pa ja bi više o supruzi zato što mi je to i cilj. Dobro, ali pitanje je ovako bilo, evo, ovo prvo. Na početku bar, da. Kažem. Da, dobro. Ajde recite mi, je vama ta čerka koja je nesrećno stradala, je li ona, je li to jedino dete? Ne. Imate još, jel? Imam bliznakinje, koje su, one su udate, verovatno. Svoje porodice, mi sve to lepo. Da. A kažite mi, kažete da vam je teško, ali hajde nam ispričajte tu zvaničnu verziju koja je bila. Vi vidimo sumnjate o nju, je li tako? Na osnovu ovog pitanja smo zaključili. Pa šta, ne bi ulazio u suštinu, pošto je to već i prošlost, tako da je sve kasno. Inače, svakako da ona nije ubijena, ali ima drugi način gde može biti, recimo, nerasvetljeno, nerazjašnjeno. Ajmo mi dalje pa da čujemo nešto više. Pitanje broj dva. Da li ste našli čvrste dokaze da se vaša ćerka nije ubila? Uglavnom... Evo, pritisnuti taster. Prijatelj je pritisnuo taster. Čućemo zamenu za nekoliko trenutaka. Da li ste uvereni u to da vaša ćerka nije počinila samoubistvo? To prepuštam i prepuštio sam nadležnim državnim organima. Morate da kažete odgovor, da ili ne. Hoćete vam još jednom pročitam pitanje. Da li ste uvereni u to da vaša ćerka nije počinila samoubistvo? Da. Vaš odgovor je... istinit. Ajde, samo jedno pitanje, ovako kratko, pošto vidim da vam je naporno da govorite o tome. Je li uopšte rađena istraga nakon tog događaja? Pa mogu reći da... skoro i nije. Nego se uzelo zdravo za gotovo da je to bilo samoubistvo, jel? Pa, što ja znam. Kažem, prepuštam državnim organima. Ne bi o tome. A čekajte, kad kažete prepuštate, znači taj slučaj još uvek nije zatvoren? Pa ne znam. Po meni, to je prošlost. Da. Dobro, hoćemo mi onda dalje sa emisijom i pitanjima. Pitanje broj tri. Da li ste znali da vašu ćerku zlostavlja njen muž, ali niste preduzimali ništa? Ne. Vaš odgovor je istinit. Da. Dragoslave, vi niste znali tada, ali ste posle saznali, je li tako? Nakon cele stvari. Pa dobro. Delimično, uglavnom. Može se reći da je tako. Dobro, kad je to bilo? Samo mi recite pre četvrtog pitanja. Kada se to dogodilo? 4. mart 94. prošlog veka. Pitanje broj 4. Da ste slušali svoju ženu, da li mislite da bi vaša ćerka još uvek bila živa? Da. Da
Vaš odgovor je... istinit. Stalno gledate u prijatelja, Dragan? Ne, gledam u prijateljicu. A u prijateljicu, aha. Ruski poštoj ne obožavam. Da. Ali, a zašto gledate u prijateljicu? Pa čisto onako, zato što pogled nije napred, nije nazad. Da vidite glavi kako. Desno, ili... Gledam u svu publiku koju pitam... iskreno poštujem. Da, da, nego pitam reko, možda nešto od nje, neku reakciju ja tražite. Ne, ja gledam u publiku do. Koja je više nego humana. Da, da, pa jeste, stvarno, zaista jeste. Hoću samo da vas pitam, jel vaša čerka nije podelila sa vama da je zlostavljena, ali očigledno sa majkom jeste, čim je majka reagovala, je li tako? Pa dobro, svakako da. Da, znači svakako. Majka je znala, ali također nije to rekla vama. Ili kako, na koji način je reagovala, zašto se ovdje... Znala je i majka i ja da je ona živjela tamo gdje je živjela, svakako. Ali zbog djece svakako, ako je svaka majka, ne bi se sigurno odvojila. Ne bi razmišljala da ne bi bilo sutra nešto po djeci loše. Da. Ipak svaka majka voli svoju djecu, a i svakako i mi kao recimo i dede, babi i ostali, tako? Da, a je se ona znači... Ne smemo zapostaviti, možemo i treba ih voliti. Da, dobro. A šta je vama žena savjetovala? Ovdje kaže da ste nju slušali, drugačije bi stvari ispale. Pa da ne bude gore zbog djece, ajde neko ostane, pošto da ne bi napravili smetnje. Sutra, zašto se razdvoje i onda djece uvijek sutra ispašti, tako. Mm-hmm. Znači, ipak, bit će bolje. A koliko djece inače ima vaše, odnosno koliko vi unučića imate? Da ima ćerkicu i sina. Mm-hmm. Pitanje broj 5. Mogu reći koji su djeca koja je ponos. Sigurno. Unučići koji su ponos. Pitanje broj 5. Da li verujete da je majka vašeg bivšeg zeta umešala prste u smrt vaše ćerke? Nisam vidio ništa, tako da ne mogu reći ništa. Samo da čujemo odgovor poligrafa. Vaš odgovor je... Dragoslave, vi ste rekli, samo da vas pitam, vi ste rekli niste vidjeli ništa, pa ne možete da kažete, ali ovdje je pitanje da li verujete, znači da ipak negdje sumnjate. U stvari, mene, ajde, ne morate to da me odgovorite. Zašto mi se čini da vi sa nekim strahom pričate o sebi? To jeste strašno, stvarno, kao da imate strah od... Ne potrebno zašto sa strahom pričam, nego nisam vidio, ali imam pravo da sumnjam. I ne mogu napasti kad nisam vidio. Ipak ne je bilo komodno, bez obzira recimo u kom se čovjek radi. Da. Dobro, ali pitanje je bilo vrlo jasno, jer je pitanje je bilo da li verujete da je majka vašeg bivšeg zeta umešala prste u smrt vaše ćerke? Nisam video. Da. Dobro, ali... I na to nemam pravo reći da napadne. Da, nije pitanje bilo da li ste vidjeli, nego da li verujete. Da. Znam da vam je bilo mnogo teško, Dragoslave, žao mi je. Je li ima nešto još što želite da kažete možda pre nego što napustite? Pa eto, ja sam mislio da će biti nešto vezano za suprugom, jer sam s tom namjerom došao isključivo zbog nje, zbog novca, zbog lekove, zbog poslati u banju i tako. Međutim, ovo nisam očekivao tako i nije mi bio cilj i plan pod broj 1, recimo ovo što ste sad upravo me pitali. Da. To nije bio cilj. Dobro, ali vi ste već... Isključivo žena. Da, ali vi ste već bili na poligrafu i, Dragoslave, vi ste znali sva ova pitanja. Vi znate da se od toga izabere 21. Moj plan je bio isključivo žena pomoći ženi. Zbog novca, zbog lekova, zbog banje i tako, jer ona je operisana. Žao mi je što niste uspjeli u tome sami. Pa u redu je, slažem se. Da. Ali cilj mi nije bio zbog ćerkice broj 1, znači može biti u nastavku. Dobro, Dragoslave, kad vi budete režirali ovu emisiju, možete. Ne kažem ja, hvala vam. Ono što je cilj. Hvala vam na iskrenosti u svakom slučaju. Uviđenje. Prijetno.
Dragoslav, nažalost, nije imao sreće, a mi ovde stajemo sa emisijom večerašnjom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno. Da li ste ikada odustali od seksa sa ljubavnicom jer ste se setili svoje žene? Lija, pa Dolija, ne. Vaš odgovor je... istinit. A dobro, šta ne? Jel se niste setili žene ili niste odustali? Nisam odustao. A, niste odustali, da. A šta ste dobacili vi? Nekad dođu gazdi kuma kad se završi emisija. Čitaj nama. Ne, ovo, reći u emisiji. Kum se ne plaši. Ma, nivu preorije, da ne ostane kora. Jel moguće? Ne, to je on rekao, to nisam ja. Šta ste vi rekli? Pa čim je čovjek odrižao tamo, naravno da nije došao da se pokolema, sigurno. Da ga nije grizla sad. Pa normalno. A onih 10 božjih zaposta, to ništa. Da, dobro da vam nešto kažem. Da, precrtana je sedmica. Da. Mnogi su duple kad žili Bože zapovest, da je samo ovo i dobro. Pa su živi zdravi, da. Pa se tešimo te, šta kažem? Ako mi kuma ulovite da sedne ovdje. Ja sam mali ovako. Aj, jaj. A tu vam sedi supruga. Baš lepo. Dobro, ja sam kao i on isto, vidite. Ja nemam ništa da krijem. Zašto? Ništa da krijem. Istina je uvijek istina samo razumijete. Dobro, jel biste bili dovoljno hrabri da sednete? Zašto da ne? Zašto da ne? A ovaj Vesna, jel biste mu dozvolili? Što da ne? E, pa dobro, onda mi imamo kandidata sljedeću emisiju, vidim ja. Da, mi smo savremeni, samo znati to. Da, savremeni ste, jel? Normalno, ja i moj kum i moja supruga. Aha. I naravno i njegova supruga. A i njegova. A to sam htjela u stvari da vas pitam. Nešto sam vas približno pitala u prethodnoj emisiji. Jel biste vi bili u redu sa tim da i vaša žena vas vara? Jel vama to, mislim, šta bi, jel biste oprostili prevaru? Kako biste reagovali na to? Ne bi oprostio. Nisam zato da me žena vara. Dobro. Zato što sam svjestan šta sam ja radio. Nije mi drago zbog toga. Nema niko deca za bacanje. I u svemu tome se još nađu deca i to onda nije čovečanstvo. Da. A šta će deca da kažu na ovo vaše priznanje? Ili već znaju? Tata ima veoma jak autoritet kod dece. Zato što je ispoštujem sve. Znači, od najmanjeg obećanja do najkrupnijeg i oni znaju da to ništa nije bilo što ne valja. A ako tata tako misli da treba, onda... Onda to tako treba. A kako učite sina sada? Sina učim da ne bude kao tata. Mada mnogo učim, treniram ga karate, uči borilačke vještine, diže tegu i tako dalje. Što se toga tiče, a da ide tatin putem ne. Mada bi ja išao isti putem, jako se kajem. Jel da? Znači, da možete da vratite vreme? Da, išao bi sigurno, istim putem, ali da Zlatica bude poslednja, opet. A, opet. E, dobro. Ajmo mi na pitanje broj 9. Može. Da li svoju ženu možete da gledate u oči i da je lažete? Da. Vaš odgovor je... Da. I Zlatica čeka jedna drhti, gleda, čuje, samo da se nešto zaradilo i da će biti nešto toga. Da. To je istina, nema. E, pa dobro, onda da požurimo, pošto vas jedno pitanje deli od 250.000 dinara, pitanje broj 11, da čujemo famozno. Da li ste uvereni u to da je Zlatica vaša poslednja žena? Da, 100%. Vaš odgovor je... Sto posto. Istini. E, čestitam.
Zaprkavaju nas ovi iz režije pa čekaju da nam, dok nas, dok ne izgorimo, da čujemo odgovor. Meditacija. Šta je kažete? Dva? Dva puta meditacija. Meditacija, da, da, da. Ove, ja i dalje, da budem iskren, nisam osjetila ništa, mislim, posebno, sve što ste vi fin čovek i što... Ove... Dobro, dobro, ja sam se malo i našalio, ali pa, u svakoj šali ima malo istine. Ima malo istine, pa možda, da. Možda ću se i ja javiti Polačim kao Branko Navić. Teške odluke. Trenutak istine. Da imate para, da li biste potkupili sudiju samo da dobijete spor protiv komšije? Ne. Vaš odgovor je... istinit. Čestitam i na osnovnih 100.000 dinara i čestitam što su vam mito i korupcija strane stvari. To je retko sresti, zaista. Čak i u ovakvim okolnostima kojima ste vi. Ovi, Dragiša, evo završili smo taj prvi nivo. Imate 100.000 dinara. Da li vi nastavljate dalje? Drugi nivo inače ima 5 pitanja za 250.000 dinara. Znate da niste iskoristili stop taster, znate da možete da odustanete u bilo kom trenutku. Ali, ako ja ne pročitam pitanje, ako otvorim, moramo da damo odgovor na njega. Šta ste rekli dok sam ja pričala? Ide dalje još. Da ide dalje, vi ste za to, jel? Da ste obojica za to? Da, da. Pa da. Pa da, a šta vi kažete, Dragiš? Imate dovoljno snage da idete dalje? Dragiš, ide. Kakva su pitanja? Jel postoji neko sporno? Neko koje vam je, za koje mislite da je teško? Pa, ne postoje. Mislite da ste prošli najteže, jel? Da. Pa šta vas onda koči? Pa ništa, idemo dalje. Pa idemo dalje. Pa ja mislim da je to prava odluka. E. A ovaj, prije sedmog pitanja, evo samo onako da mi čisto kažete, kako izgleda vaš dan? Kad ustanete, šta radite? Ko radi u kući, ko radi... Pa vidite, ja sam stalno, recimo, na poslu prva, druga smena. Kad sam kući, mali mi ide u tazbini u školu, tako da... Nekad je sam tamo, nekad supruga ode, znači ustajem ujutro, normalno, skuvam kaficu kad sam ja kući. A gdje je to škola, mnogo udaljena od? To je Pasi Poljana koju pozdravljam, znači sve učitelje i njegovu razinu koja ga je prihvatila, pošto je moje dete šetano iz školu u školu, tamo je primjen stvarno jako. Da li povlađujete svoju ženi jer na kraju i onako sve bude po vašem? Da. Vaš odgovor je... istinit. Znači, pričamo o vašem zlatu, o vašoj divnoj supruzi, pa o boginji, da. O boginji. Pa dobro, li nije zaslužila onda da je povlađujete? Nego šta vi, kao čekate neku korist? Ne, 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 ne. Vite, ja sam dosta loše imao iskustvo u prošlosti. Znači, ja znam da je Zlatica ekstra žena i da ja nikad ne mogu biti na njenom nivou. Znači, moram da se čuvam. Uvek lepa reč, dobro dođe. Ja znam da će Zlatica da kaže da i da osjeti, jer to je prirodno dato da smo se mi pogodili. Ona aura ili karma i što ja znam, to se sve uklopilo. Sve se kocki se uklopile i mi smo jedno... Ma dobro, nego što vi njoj... Ali, pa moram. Ali onako bude po vašem. Što vam je bitno da bude po vašem? Je li to iz suete muške ili mislite da ste stvarno uvek vi u pravu? Pa ja sam... se ženio sa 4 devojke. Znači, dovodio sam 4 devojke. 3 su mlađe bile od mene po 13 godina. Zlatica je mlađa samo 1 godinu. Žena nema iskustva. Ono jeste da sve odgovara i godi i mi se slažemo i imamo zlatno dete. Ona je majka i mojoj čerci koja je sa mnom. Pre joj je majka. Ali imala ona brak pre vas? Ne. Sve 4 su devojke bile.
Ja to ne mogu da kažem da njoj povlađujem, ali prilazim oprezno, poštujem je, pričam joj. Ja sam završio i meditaciju, znači ja mogu stvarno da procenim ljude i veliki sam psiholog kroz ninđucu i karate. Znate, to je sve, a i prirodno sam takav. Znači, prilazim iz daljine, ja ne sam nju da naljutim, ne da rizikujem, meni je žao da je naljutim, iz daljine prilazim, nije to povlađivanje, ali sam priprema terena za nešto što treba da iskažem. Za nešto što treba da bude po vašem. Tako je. Da, a ovaj, je li on inače takav? Mislim, je li on inače povlađuje, pa posle sve bude po njegovom? Ne povlađuje, on je strateg, on što radi, sve radi ispravno i ona zna da njegove potezi sadašnji su uvijek ispravni i tako da tu nema problema, zaista. Nema problema, da. Ekonomista je pravi, znači kuću ne dovodi da ide u minus, nego samo u plus, znači ta kuća napreduje i prema tome nema razloga niko da mu to ospori, to je činjenica i uvijek je bio upravo po tom pitanju. E, sad njegov prošli život, njegove prethodne veze su to što jesu, Ako je pomenuo ste već prošle veze, je li neka od tih žena se razvela zbog vas? Nadajući se da će se udati za vas posle. A ne. Jeste rasturili nečiji brak? Ne. Pitanje, dobro, kažete, jeste htjeli još nešto kažete? Baš je bitno da kažem. Aha, kažete. Imam čerku, 25 godina je student, je sve desetke, znači fakultet završila. Nju je majka ostavila, 18 godina imala, ostavila je od 2 mjeseca. I otišla, nije mogla da podnese više te moje slobode. Istinit. Boga mi vi... Samo jedna, ne može se menjati. Ali vi aplaudirate kod da i vi to radite. Pa ne, mislim, ja da samo i konsolidarišem. A samo zbog toga. A šta je najčešće lažete? Ne, nema kontradiktorno ništa u ovome što smo pričali. Znači, ja ne lažem. Pa što rekao, kako ne lažete, reče nam poligraf da... Ja kažem, prvo naučio sam prethodne žene da lažem. To je bilo prethodne žene, morao sam. I to je ostala je navika. Ovu sad, znači Zlaticu ne lažem, ne idem, ne grešim. Ali sam toliko naučio da mogu da slažem i ako nešto, ako mi je ručak skuvala baš retko, da mi se ne dopadne, kažem da, odlično. Aha. I da ne trepnem. Znači ja sam to stekao iz onih vremena, ali mogu i sad nešto bezazeno. Zašto? Znači ima i humanih laži, da ih tako nazovem. Pitanje broj 10. Da li ste uvereni u to da bi vam vaša žena sve oprostila? Da, baš sve. Vaš odgovor je... Istinit. Kako se bliži ona suma 250.000, vi sve jače. Da biće čast. Dobro, šalim se. Je li on je prosto takav čovek? Mislim, meni takav sad zašto... čovek? Da. Anđel. A je li tako i prema drugima? Tako i prema deca? Tako i prema komšijama, prema kumovima? Da. Je li stvarno takva Zlatica? Dobro, vi ste žensko i... Zlatica je takva, ja se s njom družim i žena je okej. Da. A što ovaj, je li mislite da je ona želela da dođe ovdje pa joj nije dozvolio Milan ili... Kum, kao što je rekao, naše stvarno mjesto je malo i... Znaš kakva su ogovakanja oko sela i kad izađeš opet, bolje je što ostala kuća. Da. A jel, hoće biti sada ljubomorni u selu što je ono što će on, Bože zdravlja, da osvoji 250.000, ako osvoji? Pa neki hoće. A, jel da? Ne mnogi, nego 90%. Da. A hoće se time, da kažem, baciti u senku taj blam pod znacima navoda, odnosno sramota zbog svega toga? Ne, mene Zlaticu blam ne zanima uopšte. Iskreno rečeno, malo i ovoj koja nije sa mnom, dajem alimentaciju veoma visoku, momak i devojka su sa nama, sa Zlaticom živim, ne radi niko. Znači niko. Pa kako se izdržava? Ne znam, evo, pričao sam i gore na castingu, sud me tera,
Jednostavno, ajde, nešto smo mi stepi, što je kum rekao, ja nisam toliko bedan, ali ne može od toga kad se nema mjeseče primanja. Znači, ne zanima me šta priča narod, hoću samo da obezbedim hleba svoje deci i da moje dete možda izađe i u disko i da se obuče, to su momak i devojka, i devojka ovakva ne sam. Znači, samo isključivo, volim ja i ovo što smo, i što sama priča, što smo tu, ba takav sam da volim život, ali novac je pre svega. Moja majka je othranila, znači nju od dva mjeseca. Odnosno druga. Prva nije mogla imati dete i otiše, znači odmah rano. Druga je ostavila to dete. Treći su bili mnogo bogati. A ja je to takav kakav sam, ne neka vrsta Robin Hooda, iskreno rečeno, ili jačeg lika. Pa ako oni imaju kapital i ako su dali čerku da osveže krv s jednim mladim, dobrim inženjerom, čovjekom, prepuškastim, moraju da prihvate da čerka živi u tim uslovima. Ne da im pitaju noću zašto je ona lupala vratima ili gdje si bio. E pa, to znači, ne možete da odredite vi ovaj roditeljima. Hoćemo mi peto pitanje pa ćete nastaviti. Pitanje broj pet. Da li biste voljeli da imate još neku aferu van braka? Aha, da. Vaš odgovor je... istinit. Boga mi! Ja zbog ovog pitanja vi niste doveli Zlaticu? Ne. Ne. Zlatica zna sva pitanja. A hoće da se sekira sad? Pa ne. Ona je mene i poslala ovdje na ustolicu. Prvo što u opštini Rume samo jedna žena bila, ja volim izazov. Ovo mi je treći put da dolazim u vaše emisije. Aha. Sa Zlaticom, braći sudija, sa Zlaticom, slaži ako smeš i ona me opremila. Super. Zlatica je takva žena, takav anđeo da prođe jedno vreme, ja sam stvarno smirio i budem po dva, tri mjeseca, nigde ne idem bez nje, ne idem i ona me opremi. Jedno sam otvori vrata, Mićo, izađi čovječe i taj ventil, nemoj da me eksplodira, razumete. A vi pokažete tu nervozu. Da, i čujte sad, ja kažem Zlatice, pa ti dobro znaš da te ja pod znacima navoda ne bi nikad prevario. Ma kaže, bis. Kako to pod znacima navoda? Šta to znači? Pa znate vi šta to znači. Dobro i? Da, bi, ali tako je. Aha. Kaže, Mićo, slušaj me dobro. Dobro je što si mi iskren, samo iskreno mi reći da je Nina nešto starija. Jer bi me prevario, bi, brate, kako ne bi. Zato ovo pitanje tako. Jel stvarno, ovo se na mene odnosi? Ne samo na vas. Znači, ako se javi dobra prilika za onaj ventil, zašto da ne? Teško meni s ovim kandidatima. Pa čekajte, kako možete to da kažete? Ne bi mi nikad zamerili, Zlatice. Evo neka kažu moji prijatelji. Da, mi ne pričamo više o tome. Ovo postaje vrlo jušte vruće ovdje u ovom studiju. Dobro. Dobro, jesam pocrvenala. Nisam, ali da vam kažem još nešto. Kažite. Prošli put kad smo bili Zlatice i ja u onoj emisiji, da ne kažem sad koji. Dobro. Vaša koleginica Branka, mislim da se zove, nije verovala u moje moći meditacije i tako dalje. Rekao sam da priđe na dva metra pa će osjetiti. Prišla je. Kad se povukla, kaže, nisam osjetila, a me poslije nazvala, kaže, Đorđeviću, osjetila sam.